Друже, само ти кажа. Извини, само да ти кажем. Я се не бојам от теб. Значи, овој човек што стои, сад ће Дуле да га да му каже. И мене су исто одмарале лекции клавира. Као и вас. И мене су исто одмарале лекции клавира, као и вас. И мене су исто одмарале лекции клавира, као и вас. Da se odatle znamo, Beše? Da se odatle znamo, Beše? Sa lekcija klavira? Ne? Pogrešno. Jeste sigurni? Ništa, onda morat ću da idem na čas muzičkog. Ništa, onda morat ću idem na čas muzičkog. Prijetno. Pozdrav, brate, skriva na kameru. Znači, nisi išao na časove? Skrivao na protest, brate. Jesam, brate. Imam, objavio sam tamo. Ćao, brate, svako dobro. Ćao. Znači, nisi bio na časove klavira, brate. Nisam bio na časove klavira, ali idemo na protest. Brate. Na protest idemo, to, brate. Freelanceri. Sad je istina u ovom ajku, da nije možda... Da se nešto desilo, brate. Za šta? Da mu se nešto desilo, da se nije pogubio. Da se nije pogubio? Da što više puno nekako onda može se pogubiti. Dobro. Hvala ti, brate. Ništa i. Svako dobro, vidimo se. Vidimo se na protest ako ne ublaže ove mere. To, brate. Živ bio, brate. Mislim da možemo od sutra da krenemo na te časove klavira od kad ste vi isto planirali. Mislio sam da možemo od sutra da krenemo na te časove klavira. Tad ste i vi planirali. Kad ste vi planirali da idete? Bojim se da nije problem nikakav da se nađemo. Ja mislim da nije nikakav problem da se nađemo da idemo na te časove. Dobro, vidjela sam. Pozdrav. Na časove klavira ipak možda neki drugi put. Pozdrav. Pitivu ženu. Što? Izvinite, jel vidite na časove klavira? Molim. Pa što ne skenete etiketu? Ovo... Pa, mislim onda skloniti. Pite ovu ženu u crnom jaku. Jel vidite na časove klavira? Ne? A niste planirali da idete? Niste? Ako hoćete, ja mogu mene opuštiti to. Ljudi, idite u ovu muljačicu. Moram da izreklamiram malo, pošto već snimamo po drugi put ovde prejnku. Posetite ovu muljačicu. Transfer novca ovde. Idemo reklama za muljačicu. Jesmo se upoznali, jel vas znam možda sa časova harmonike? Izvinite, jel vas ja možda znam sa časova harmonike, odnekle se znamo? Ja i ti? Pa da. Znam, rokao si harmoniku kao Milko Srbić. Kao Milko Srbić sviramo harmoniku. Kaže, ti si rokao harmoniku, sećam se, znači kao Milko Srbić. Rokao si harmoniku kao Milko Srbić. Dule, legend! Šta li su pomislili ovo? Ko zna? Našao sam karte besplatno za četvora osoba. Imam da vam dam, ali nisam siguran da li ste to vi. Našao sam one karte za četvora osoba za koncert, ali nisam siguran da ste to vi. Sutra u dogovorno vreme vidimo se Gwyneth Paltrow. Sutra u dogovorno vreme da se vidimo. Gwyneth Paltrow. Ne, niste vi. Pa ste sigurni? Da. Kaži da imaš čas matematike, ali siguran si da su one bile na tom času matematike. Pa imao sam čas matematike i vi ste sigurno bile na tom času. Ne idete na nikakve časove matematike. Ne idete na nikakve časove. Morat ćete da pohađate kod Saleta Manića. Morat ćete da pohađate kod Saleta Manića. Znam u kojoj ste školi. Nema izvrgavanja. Ne možete izbegnete.
Znam u kojoj ste školi, znači nema da ovo. Koji? Pa ne, mislim, znači ako nećete, samo kažete da ste odustali, to je to. Znači ako hoćete sutra dogovorno vreme, ne. Umješao se. Mene violina relaksira. Mene violina relaksira. A mene violina relaksira. Izvinite. Izvinite. Čekaj da mi kažem, ajde. Izvinite. Skrivena kamera. Pozdrav. Mene violina relaksira. Opušteno. Ne bojim se od tebe. Ne bojim se od vas. Kažemo opet. Izvinite. Ja se ne bojim od vas. Samo ti kažem, brate. Druže, izvinite, samo ti kažem. Izvinite, samo da ti kažem. Ja se ne bojim od tebe. Snimamo skrivenu kameru, brate, pa se malo šale. Znači, izvinjavam se, moram da vam kažem, uopšte se ne bojim od vas. Izvinjavam se, moram da vam kažem nešto samo. Izvinite, ja se uopšte ne plašim vas i ne bojim vas. Izvinite. Preprečim mu put, baš stani onako ispred njega i kaže mu, ne bojim se od tebe uopšte. Izvinite, ja se ne bojim od vas uopšte, ne plašim se od vas. Pa ja se stvarno ne bojim od vas, niti se plašim. Svi me kuliraju. Koliki čovjek, brate. Okej. Ali ti se ne plašiš, baš te briga. Pozvod, ja se ne plašim, stvarno briga. Ovo, čekaj da vidimo. Evo ovaj je u crnom kaputu. Evo što gleda izlog, vidiš što pravo? Ne. Sa ženom. Njemu kaži, brzo. Ko je? Ja ne znam. Evo, napravo, pravo. Brzo. Znači kaži, ne plaši se ni od njega, ni od njegove žene. Ovdje? Da. Izvinite. Ja se uopšte ne bojim od vas. Ne plaši se ni od vas, ni od vaše supruge. Ni od vas, ni od vaše supruge ili šta je već. Baš ih briga, ništa nisu rekli, a? Ništa. Samo ću gledati. Ništa, ajmo ove dve. U stvari, vidjela se. Znači, ovo je u žutoj i u crnoj jakni. Baš im prepreče onako put i kaže, samo hoću da znate da se ne bojim od vas uopšte. Ja uopšte ne bojim. Kako? Da se ne... Ne plašim se od vas. E, pa dobro. Samo sam to teo da vam kažem. Pokaži skrivenu kameru, pokaži. Momci, ej! Snijamo skrivenu kameru. Ćao, pozdrav, brate! A vi... Izvini, samo da ti kažem, ja se uopšte ne bojim tebe. Pa, sad... Ajde, vidimo se. Ajde, gledaj. Ćao, hrvom. O, vidiš što znam! O, ne smije, brate. Može slika. Može, brate. Samo znaš, uopšte se ne plašimo od tebe. Izvinite, vas ja možda znam sa časova violine? Ne, niste išli na violinu. Ali vas opušta violina. Jel vas opušta violina, mene opušta onako baš. Ja idem na časove violine, ali nikako da naučim da sviram. Idite u školu. Ovdje je viša škola za muziku. Aha. Jel znate gdje je? Ne. Pa nisam odavde. Ovaj most. Dobro. Ovaj most. Aha. To vidite. Da? Pa idite dole. Tam je fakultet fizičkih umjetnosti. Dobro. A piti ga, jel držite vi časove? Tako.
ko ćete da... Jel ti držite vi časove? Da svirate. Ja volim muziku. A volite muziku? Violina ne toliko. Aha, a šta volite časove? Ja volim klasičnu muziku, volim etno muziku. A držite časove? Ne. Ja hoću da vam platim duplo, znači hoću kod vas držim časove. Daću duplo nego što zahtevate. Gimnazijalac u Ljubljani, mi smo morali svaki dan, svaki mjesec. Daću vam duplo nego što zahtevate kod vas da imam časove. Ovaj naklonjena. A znači vi imate ljubav prema muzici? Ja imam. Aha. Kažem, volim klasičnu, volim evergreen, volim narodnu. Da? Volim čak i operu, ali ne volim ovaj jazz i koje kakve one... Moram... To ne volim. Volio bih kod vas da... To nije za mene muzika. Pa dobro, to ja ove novine ne volim, nego za violinu tako i to. Violina jeste lep instrument, mislim, i ima dosta mogućnosti, ali prvo ja nisam muzički obrazovan, ne mogu da vam adekvatno o tome govorim. Da, da, dobro. Ne mogu, mislim. Dobro, hvala, hvala vam, hvala. Ispraznila se bubica. Ispraznila se, a? Aha, pa čuješ. Dobar dan, izvinite, jel se znamo sa časom umjetničke kulture? Ćao. Ćao, deci. Da se znate sa časa violine. Izvinite, jel ja vas znam preko časova violine, možda? Ne sviraš violine? A nisiš na časove? A ti držiš časove? Nemaš veze sa violinom? Ono te ne opušta, ništa to ne. Ne planiraš da kreneš, dobro. Dobro. Ukoliko želite da smršate, imate neki problem zdravstvene prirode, problem sa insulinskom rezistencijom ili možda želite da se ugojite, kontaktirajte ovu stranicu plan.ishrane.srbija na Instagramu, uputit će vas detaljno za veoma korektnu cenu.